Država je obezbedila više doza inovativnog leka za obolele od cistične fibroze. Koliko će života moći da bude spašeno? O tome sa Milicom Perić, predsednicom Udruženja za pomoć i podršku osobama sa cističnom fibrozom Srbije i doktorom Mihajlom Stjepanovićem, direktorom klinike za pulmologiju Univerzitetskog kliničkog centra Srbije, razgovara naša Julija Bakić. Julija. Mirko, procenjuje se da u Srbiji od cistične fibroze trenutno boluje oko 300 pacijenta, a njihov glas i potrebe čini se danas se bolje čuju nego ranije. Milice, jesam u pravu kada to kažem, budući da ste evo na prvoj regionalnoj konferenciji koja je održana u novembru prošle godine uspeli da obezbedite, nakon te konferencije uspeli ste da obezbedite više doza inovativnog leka za osobe obolele od cistične fibroze. Tako je. Prvu regionalnu konferenciju imali smo čast da otvori prva dama Srbije, gospođa Tamara Vučić, i ona je tu ekskluzivnu vest saopštila svim prisutnim i naravno to smo i mi predstavnici udruženja lekari i roditelji sačekali s onako suzama u očima, ali to su ovog puta bile suze radosnice. Međutim, zahvaljujući Republičkom fondu koji je ovog puta bio na visini svog zadatka, profesorki Sanji Radović-Škodrić, mi smo dobili i više nego što nam je bilo obećano. Znači, 36 pacijenata bit će uključeno na ovu inovativnu terapiju. Nadamo se u februaru, kako za sada stoji situacija, će krenuti sa primjenom tog leka. Doktore Stjepanoviću, koliko je ovaj inovativni lek važan za osobe obolele od cistične fibroze? I evo, većina ljudi u Srbiji čula je za ovu bolest, ali malo ko zna šta je ta bolest zapravo. Dobar dan vašim gledaocima i vama. Hvala vam na pozivu. Cistična fibroza spada u grupu retkih bolesti, genetskih bolesti, gde se dešava mutacija na hromozomu 7, odnosno na jednom proteinu, CFTR proteinu, koji je važan nosač za razmenu elektrolita kroz ćelijsku membranu hlora i natrijuma. I naime, i kod tih bolesnika se dešava do poremeće lučenja hlora, tako da prvi organi, da kažem, koji stradaju su pluća i egzokrine žlezde. Već kod novorođenčeta može se u mekoniumu, znači to je prva stolica, primetiti u konzistenciji te stolice da postoji neki problem. Kasnije, zbog prekomernog nakupljanja sekreta koji je težak za iskašljavanje, koji je gust, bolesnici im se javljaju posebne oštećenja u plućima koje se zovu bronhiektazije, javlja se u kasnim fazama respiratorna insuficijencija, ali inače već od rođenja pa nadalje oni pate od češćih respiratornih infekcija, podložniji su respiratornim infekcijama. I koliko je ovaj inovativni lek koji je uveden kod nas zapravo važan za njihovo lečenje? Znači, lek se prvi put, posle naravno kliničkih ispitivanja, u 2019. FDA, to je znači Američka agencija za lekove, je odobrila, čini mi se, u oktobru 2019. Potom 2020. u leto Evropska agencija za lekove je odobrila, a kod nas se odmah sledeće godine, 2021. kažem opet zahvaljujući izuzetnoj, da kažem, intervenciji i fonda i ministarstva, pojavio se lek i kod nas. Lek se sastoji od jedna tri molekula, a glavna njegova prednost je upravo što deluje na poremećen mehanizam hlora i na taj način omogućeno je normalno funkcionisanje žlezda koje su inače oštećene, egzokrine žlezde, a i samim tim i pluća. Tako da već posle 4 nedelje od prve doze leka zabeleženo je značajno poboljšanje plućne funkcije, manje stvaranje sekreta, dobro funkcionisanje i ostalih organa. Bolesnici dobijaju i na telesnoj težini i uopšte njihov kvalitet života se drastično menja na bolje. Pričali smo sad o inovativnom leku. U svetu već se radi transplantacija pluća osoba sa cističnom fibrozom. Da li je to kod nas sprovedeno do sada? I šta se zapravo tu radi? Sad na to pitanje je težak odgovor upravo zato što Srbija nije članica Eurotransplanta, tako da mi ne možemo da dobijemo organe iz Evrope sve dok ne postanemo mi deo Eurotransplanta. Da bi mogli i da dobijemo organe, moramo i da dajemo organe, tako da jako je važna kampanja o transplantaciji pluća koja će, mislim, ove godine biti posebno intenzivirana i uopšte transplantacija svih organa, jer na taj način pacijentima se može produžiti život kada je, da kažem, kada su u takvoj fazi, mi kažemo poslednjoj terminalnoj fazi, ne samo cistične fibroze, nego i brojnih drugih bolesti, kada je neophodna transplantacija pluća. Transplantacija pluća je vrlo složena, vrlo kompleksna, tako da, ali
poboljšava značajno preživljavanje tih bolesnika. Oni koji su transplantirani, njihovo petogodišnje preživljavanje je oko 70%. Milice, evo doktor nam je rekao šta je to cistična fibroza, da uputi naše gledalce, a ono što ja hoću da pitam vas jeste, pre nekoliko godina Republički fond za zdravstveno osiguranje iz svog budžeta finansira neonatalni skrining za cističnu fibrozu. Koliko je to važno kada govorimo o ovoj bolesti? Tako je, neonatalni skrining je izuzetno važan po pitanju i drugih dijagnoza, naročito cistične fibroze, gde postoji mogućnost da se novorođenčetu uspostavi dijagnoza i da već krene sa pravovremenom terapijom. Mi imamo dobro iskustvo po pitanju toga da se neonatalni skrining već 13 godina sprovodi u Vojvodini zahvaljujući Pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo i uz asistenciju profesorke doktorke Gordane Vilutijević-Dautović. Na osnovu tih dobrih rezultata i značaja prepoznati i proširen je i na centralni deo Srbije i sada je skrining na teritoriji cele Republike Srbije trošku Republičkog fonda. Kada govorimo uopšteno o položaju lečenja osoba obolelih od cistične fibroze, u poslednjih par godina koliko je njihov položaj i lečenje unapređeno u odnosu na ranije godine? Ja sam direktor oko godinu i po dana. Ja sam se stvarno trudio da poboljšam i uslove lečenja i da koliko mogu zajedno sa, imamo izuzetnu saradnju naravno sa Udruženjem za cističnu fibrozu, da zajedno timski popravimo lečenje i da što više pacijenata bude na novoj inovativnoj terapiji. Lečenje je poprilično kompleksno. Mi na klinici postoji odsek za cističnu fibrozu. Ja nisam lekar koji se bavi direktno njima, ali kažem kao menadžer klinike učestvujem i pomažem koliko mogu. Postoje, kažem, doktori koji se isključivo bave cističnom fibrozom. Postoji jedan multidisciplinarni tim koji se sastoji još od endokrinologa, gastroenterologa, ginekologa, urologa, koji su uključeni, psihijatra, koji su uključeni u njihovo lečenje. Tako da lečenje je poprilično kompleksno. Lečenje je poprilično kompleksno. A koliko je vama, Milice, s obzirom da predstavljate udruženje osoba obolelih od cistične fibroze, koliko je vama bitna ova saradnja što je uspešna sa, da kažem, nadležnim odnosa sa lekarima? Ja ću morati samo i da napomenem jedan deo da je bio jako velik problem po pitanju lečenja naših odraslih pacijenata koji su se do dolaska doktora Stjepanovića na čelu klinike lečili u ustanovi koja je predviđena samo za decu. Međutim, situacija se pozitivno i to drastično promenila i oformljen je tim, kao što je napomenuo doktor, njegovim dolaskom na čelu klinike. Postoje 4 centra za cističnu fibrozu, upravo je jedan na klinici za pulmologiju, jedan je na institutu za majku i dete i imamo 2 u Vojvodini, to je Institut za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Dečija klinika i Institut za plućne bolesti Sremska Kamenica, gde u Vojvodini ovakav problem nije postojao, jer su se deca lečila do 18. godine u klinici za decu, a odrasli u klinici za odraslu. Međutim, kao što sam i napomenula, zahvaljujući toj dobroj saradnji, zaista su rezultati lečenja naših pacijenata odraslih izuzetni i više nemamo situaciju koju smo imali da nama godišnje 4 do 5 odrasla pacijenta umru. Evo, slušajući sve ovo što ste rekli, čini se da vodite zajedničku borbu kako bi se unapredio položaj i lečenje osoba sa cističnom fibrozom. U prošloj godini ste mnogo uradili. Kakvi su vam planovi i ciljevi za ovu godinu? Obezbedili ste više doza uz pomoć države. Kakvi su konkretno vaši planovi za ovu godinu kada govorimo o poboljšanju lečenja i položaja? Što se tiče klinike, plan je naravno da još više radimo i na prostoru i na boljoj organizaciji, da uključimo i više lekara, a moja želja je da što više pacijenata dobije ovaj inovativni lek, što mislim da ćemo zajedno sa udruženjem i sa nadležnim fondom, ministarstvom i ovaj uspeti. Ima tu i kampanja nekoliko koje, jako nam je važna podrška medija, na tome vam hvala. Evo, Milica će da najavi koja je prva sledeća kampanja, ali kažem, udruženje s kojim imamo sjajnu saradnju, koje se toliko bori za svakog pacijenta da to uvek inspiriše. Milice, evo da čujemo i šta ste vi predvideli kao konkretne ciljeve. Čuli smo od doktora Stjepanovića. Imamo mi dugoročne ove ciljeve, ali prvo šta nam nalazi, to je u zajedničku saradnju. Za sada ćemo ispred klinike za pulmologiju jedan CF ružičnjak. To su pluće u obliku 65 ruža. I sada ne bi dužila priču, ja mislim da je dosta i poznata, ali ruže su, odnosno 65 ruža je zaštitni znak obolelih od cistične fibroze.
Propratit ćemo i tu akciju, propratit ćemo i sve vaše dalje aktivnosti kako bismo zajednički pomogli osobama sa cističnom fibrozom. Hvala vam što ste govorili za Tanjug. Hvala vam. Gosti Tanjuga bili su dr. Mihajlo Stjepanović, direktor klinike za pulmologiju Univerzitetskog kliničkog centra Srbije i Milica Perić, predsjednica Udruženja za pomoć i podršku osobama obolelima od cistične fibroze Srbije. Mirko? Julija, hvala tebi i tvojim gostima.